U Privrednoj komori Srbije održana je promocija projekata koji bi trebalo da u potpunosti osposobe državnu upravu za pružanje usluga elektronskim putem. Projekti su grupisani u tri celine: e-Srbija, e-javne nabavke i lokalna e-uprava, a bit će finansirani iz nacionalnog investicionog plana. Koliki je značaj ovih projekata, rekla nam je ministarka za telekomunikacije i informatičko društvo doktorka Aleksandra Smiljanić. To će s jedne strane da učini vladu efikasnijom, bržom, a s druge strane je preduslov za razvoj, dalji razvoj elektronske uprave i omogućavanje građanima da administrativne procedure mogu da obave preko interneta. Uvođenje elektronske uprave trebalo bi da dovede i do daljeg računarskog opismenjavanja građana Srbije. Posebno ako se uzme u obzir činjenica da računari više ne bi trebalo da se tretiraju kao luksuzna roba. Pošta Srbije planira da uvede takav servis da građani mogu da dođe dobro nešto u pošti, što ima smisla.